Tri alkohometra, na prvi pogled potpuno isti. Ja sam do sad koristio SD Duvančić i Tlos i, ajde da kažem, naravno, svi su oni sa temperaturom, alkohometri odličnog kvaliteta, sve onako kako treba. Ali zašto se jedan posebno razlikuje od ostalih? I to je baš ovaj Ludwig Steiner. Ja ću još jedno da pokažem da to sve izgleda savršeno što se tiče pakovanja. Pogledajte, nemačka tehnologija. Stvar koja se razlikuje od ostalih jeste skala koja je u 0,1. Znači, vi imate po pravilu i po zakonu mogućnost da svodite napitku jačinu sa greškom od 0,3. A ovde imate podoke na 0,1. Od 41 do 42, 10 podeoka. Naravno imate i korekciju temperature, ona je na 20.